Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Koja je najsigurnija svetska valuta? Kupite investiciono zlato na sajtu goldenspace.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkan Info, ja sam Aleksandar Pavković, naš današnji gost je gospodin Zoran Ćirjaković, novinar, publicista i eseista. Ćiro, dobrodošao. Mnogo hvala na pozivu. Evo, moramo da krenemo od litijuma. Nemamo, da kažemo sada, mnogo nekih izbora kada je u pitanju prva tema, zbog toga što vidimo da na jednoj strani imamo ljude koji protestuju, koji su protiv toga, imamo ljude koji možda ti koji protestuju većinom možda i nisu za neki, ajde da kažemo, program onih koji govore na protestima, jer tu bilo raznih ljudi, verovatno su mnogi predmet tvojih analiza, da tako kažem, i možda potpadaju pod ono što je, čime se trenutno baviš i da kažemo da je u aktuelna tvoja knjiga, dakle, koja je sada izašla, ali da u isto vreme imamo na drugoj strani vlast koja kao da je vezala svoju sudbinu za taj litijum. Prvo da kažemo, knjiga se zove Protiv doma spremni, bavi se korenima i transformacijama srpskog autošovinizma. Ja bih voleo da ljudi kupe, imam skoro 500 strana, pa je malo skuplja, nije skupa, ali imajući vidu da je te veličine, bavi se jeli, tim problemima. Ja nemam ni dinar honorara od nje, ali bih voleo je bukvalno ni u jednom smislu. Pošto mi je jako teško da nađem izdavača i jako sam zahvalan izdavačkoj kući Pešić i sinovi i što je to izdala i pozivam sve ljude da podrže njih jer ja stvarno nemam prihode, to je kraj samo reklame. Pa znaš kako, ja se trudim da ne govorim o litijumu zato što naravno mislim da bi razgovor po meni treba da se vodi kako vaditi litijum, a ne da li, ali se razgovor tako ne vodi. Takve velike investicije su razvojni zamajci bili u mnogim državama, nekima su, najbolji primjer je Indija, doneli ogromne katastrofe, ne mislim da je takva ovde moguća, ali praktično je nemoguće govoriti o litijumu sem negativno, jer odmah ispadate plaćenik, pošto mene niko ne plaća. Da bilo šta kažem, ja ću se relativno suzdržati. Ja mislim da su takve velike investicije, neka vrsta zamajca kakav je Srbiji i zapadnim zemljama s kojima, nažalost, volimo da se poredimo, bio neophodan od Japana do Nemačke, Britanije. Da ne pominjem Australiju, koja od toga živi i danas. Postoje bitne razlike, meni je tu najzanimljiviji Japan i koja je zdravstvena i društvena cena populacija platila ovog što je Japan danas. Mi imamo tu sklonost da posmatramo sve te bogate zemlje, pa bili u Evropi ili van nje, kao Japan, kao zemlje bez prošlosti. Kao da su one tako padobranom nekim spuštene u to bogatstvo i njihove današnje zakone merila primenjujemo na nas. Takve investicije su razvojni zamaci kakvi, ja mislim da su potrebni Srbiji, ali naravno ogroman broj ljudi misli da nisu. Potpuno je u redu da Srbija ponovo postane Šumadija, zemlja za vukove, medvede, ćutu, dabricu, mislim, znaš kako, nacije ne mogu da nestanu, ali najosnovnije ljudsko i društveno i kolektivno pravo je da sami sebi odsečemo kurac, bilo kao pojedinci, bilo kao društva, tako da ako želite, a to je naša kulturalna sklonost, nikakav rizik, jeli nas rizik izluđuje, ovo nosi neki rizik, nažalost, kažem, time se niko ne bavi, imamo ta dva, mi smo sklonici sa Nobelovim slikama u svemu, katastrofična diskursa, ovo je u zemlji u kojoj najgora stvar koja može da se desi je da uđe u Evropsku uniju, jer bi onda svi odavde otišli, ali da bi imala, pošto je to
iz mog ugla srećom nemoguće, mislim, bilo kada, kamoli u doglednoj budućnosti. Mi imamo neku priliku da razvijamo ovu zemlju, nema nikakvog, jeli, ako se u njoj bude bolje živelo, a u šumi se ne živi bolje. Ako ti što hoće od Srbije da naprave Šumadiju, mislim bukvalno Šumadiju, ono što je verovatno i koren njenog imena, to je, ja se kažem, niti imam bilo kakvu društvenu moć, gostovanje u Ćirilici stvaraju iluziju da imam. Ja u krajnjem slučaju, to je jedan aspekt koji se tiče litijuma, ali ključna reč tu nije litijum, već Aleksandar Vučić. Oni kada govore o litijumu, u stvari govore o Vučiću masovno, ne svi u tim protestima, to je vrlo zanimljivo i to je ono što Vučića treba možda najozbiljnije do sada da zabrine. Da su se tu skupili ljudi koji nemaju ništa zajedničko sem mržnje prema njemu, ali problem je što su jedni i drugi skloni da ovu drugu stranu vide kao veće zlo od Vučića. Tako da je to jedna jako komplikovana situacija gde je teško bilo šta predviđati. Postoje dva samo načina da Vučić ode sa vlasti. Jedno je veliko krvoproliće, da ti koji protestuju izazovu neku reakciju policije u kojoj bi bilo desetine ili stotine mrtvih, to im je jedini recept da dođu na vlast, a drugi je unutrašnji udar, jeli, da neko iz nomenklature, bilo u nekom takvom kontekstu, bilo u kontekstu nekih mirnih protesta, reši da, što je jako malo verovatno, ali i veća čuda, mnogo veća čuda su se dešavala i tu u novijoj istoriji od 2010. 11. do danas. Znači, tu se radi o Vučiću. Sad, mali problem, ovako, kad se radi o nacionalistima, meni je jako zanimljiva sličnost, pišem jedan tekst sad o ideologiji Aleksandra Vučića, pa mi je to u glavi, između Gorbačova i Vučića, ali ne na onom smislu u kome mnogi misle. Gorbačov je savršeni proizvod sovjetskog sistema. On je prvi sovjetski čovek koji je došao na vlast, koga su obrikovali boljševici otkad su preuzeli vlast od Lenjina, Staljina pa nadalje. I pogledajmo kako je to završilo. Znači, ono što su oni smatrali čovekom budućnosti, idealom, to je Gorbačov. Suština srpskog doslednog nacionalizma, ješćemo korenje, njegov najviši proizvod, znam kako će sad reagovati neki na reč najviši, ali meni ih je žao, njen vrhunac, njeno remek delo je Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić nije pučem došao na vlast, njega su na vlast doveli njegov talenat, sposobnost, njegovi saradnici, njegovo iskustvo, ali Vojislav Koštunica i Vesna Pešić. To su ta dva, ne jedan teg, nego dva tega na vagi koji su omogućili da 27. jula Aleksandar Vučić 2012. dođe na vlast. On već vlada duže nego što je period od 5. oktobra do njegovog dolaska na vlast, a negde 7. 8. avgusta sledeće godine, ako do tada bude na vlasti, on će vladati duže od Slobodana Miloševića. Tako da, cijela, ja uvek razumem nacionaliste kada su protiv Vučića. Mislim da bi i oni, ali građanisti još više, to mi je ovde glavna poenta. I kada je došao Vučić, kada su ga doveli na vlast, Vojislav Koštunica, Vesna Pešić, Miki Rakić, Boris Tadić, da ne pominjem ko je sve tu kumovao, i onda oni građani, što je ključno, koji bilo nisu glasali, bilo da su bili beli listići, njih je vodila jedna ideja da ne može gore. Iz njihovog ugla sad je mnogo gore. Problem je što imaju istu logiku sada kada ruše Vučića, da ne može gore. Ja stvarno mislim da ovde ne može da bude ono što su po meni četiri glavna slučaja koje treba posmatrati da bi razumeli Srbiju, a to su Sirija, Libija, Jemen i Sudan. Inače, države, sve četiri zemlje, najkraće sa Sudanom, vek i nešto, smo preko tri veka bili u istoj zemlji sa ove druge tri države. Sa Bečom, ako se, to sam nekoliko puta rekao, ne varam 22 godine, sa Zagrebom 70-ak.
tragedije te četiri zemlje, koje verujem šta god da urade ovi zombiji koji protestuju i svi ovi koji imaju problem da se suoče sa realnošću, mi ne možemo, ja verujem, da dostignemo taj nivo tragedije nacionalnog samoubistva i užasa, ali cela ideja ovih ljudi je da ne može gore. Kako to kaže Đorđe Vukadinović u tweetu koji je godinama zakačio, neće doći sve sami anđeli na svom Twitter profilu, ali bit će jedno zlo manje. To je jedna budalasta logika koja se nalazi u centru sve. Evo, u Siriji i Libiji je potpuno isto i u Sudanu i Jemenu, ali ovde je lako naći primere. To je ono što je vodilo ljude, a moji prijatelji su posle radili za UN i kao novinari tamo. Jedini razlog zašto, ne da je bilo vratite nam Gadafija u Libiji, nego bi njegov sin pobedio na izborima da Amerikanci nisu praktično otkazali izbore. Znači, ne kažem da bi ovde Vučića pravili od blata sigurno, ali mnogi bi, jeli. Postoji jedan trenutak kada Vučić više nije esencijalan za stabilnost Srbije, nismo blizu tog trenutka, pošto sve što se dešava u Srbiji moramo posmatrati u kontekstu najvažnijeg dokumenta u Srbiji, to nije Ustav, to je Kumanovski sporazum. Najnevažniji dokument u Srbiji je rezolucija 1244, koja postoji, žao mi je oni koji veruju suprotno, mislim, ispaljivanje iluzije su bolna, ali to je najveća srpska iluzija. Druga je vera u demokratiju. Mislim, jedina srpska iluzija koja je veća od rezolucije 1244, koja je donesena, napisana, osmišljena, koja postoji isključivo kao Miloševićev smokvin list. Naravno, ona ima neke političke implikacije, međunarodno-političke i unutrašnje-političke, koje nisu male, ali su sekundarne u odnosu na činjenicu da je Kumanovskim sporazumom Srbija ostavljena van Kosova, a da je tim smokvinim listom, jeli, snaga rezolucije 1244, snaga Kumanovskog sporazuma je jednaka snazi NATO pakta, dok je rezolucija 1244 ostavila Kosovo u Srbiju, ali ova, i da ne kažem, sukob je zamrznut na granici, administrativnoj liniji koja deli Kosovo od ostatka Srbije. Tako da, u datim okolnostima mi imamo ljude koji... najbizarnije u celoj ovoj priči mi je kad govore o rudarskoj koloniji. Pošto sam ja jedan od retkih sticajem okolnosti i ličnih ljubavi ovde koji se bavio kolonijalizmom i upoznao sve kolonije koje postoje prilično dobro, a različitih vrsta je bilo. Rudarske kolonije ne postoje i nikada nisu postojale. Reč rudarska, što ne znači da nešto kao autošovinizam ne može da nastane u Srbiji. Rudarska kolonija je naselje rudara oko jednog rudnika i jedna igrica. Ovo što se tiče litijuma i svega ostalog što navode je u velikoj meri vezano za činjenicu da je kolonijalizam skup, nepotreban i, eto, ako već hoće da govore o kolonijalizmu, Jadar je odličan ili Jadarit je odličan razlog zašto je kolonijalizam nepotreban. Svaka ideja da mogu da razmišljaju o tome iz ugla kolonijalizma prvo pokazuje jedno ogromno nepoznavanje kolonijalizma. Meni su se svi smejali kad sam krenuo o tome da govorim, jer malo ljudi to poznaje i malo ljudi o tome govori. Ali to je sad postala jedna popularna fraza koju vi ne možete da ignorišete. Ona ima ovde nemilu političku snagu i na levici i na desnici. Čak je priča o Srbiji kao koloniji krenula sa uslovno rečeno danas verovatno najplodnijeg mislećeg srpskog intelektualca, ovaj drugi koji je veći od njega masturbator, to je taj veliki i najkvalitetniji, na desnici je Antonić, po meni to mu je jedna od retkih zabluda, vrhunski kao sociolog, i to je sad prihvatila, imamo sad ovo gospodina Matkovića, šatrolevičara nekog, koji koristi istu terminologiju, oni su mi kao nekako dva simbola, jeli. Tako da imamo činjenicu da je i levica
prigrlila, jer levice kad je govorila o kolonijalizmu, ovde govorila o Kosovu, da je Srbija bila kolonijalna sila na Kosovu. To je marksistički, ako bi čitali Marks 21 i sve te druge, oni su govorili o Srbiji kao kolonijalnoj sili i zanimljiv mi je ovaj obrat, on ukazuje na to jedno, ne mogu da kažem jedinstvo, na to je jedan taktički, histeričan tu uniju boraca, boraca protiv Vučića. Ali na tim protestima vidimo različite, da kažemo, govornike evo u tom baš kontekstu koji si pominjao, dakle, one koji su opredeljeni ovako ili onako, imamo širok spektar ljudi, od onih koji govore da je Srebrenica genocid, da je Kosovo nezavisno, onda oni, ima to oni koji organizuju marš u pomen žrtvama, kako kažu, genocida u Srebrenici, pa da oni koji kažu da, da priča o litijumu je isto kao i priča o Kosovu, priča opstanka. E sad, naravno, različite i da kažemo, različite su razmišljanja u narodu koji tu dolazi, jedni podržavaju ovo, drugi ovo i tako dalje, ali nekako se čini da kao da ipak te dve opcije vezuje ta priča oko litijuma, ali isto vreme da je nemoguća po meni sad neka jedna lista, na primer, da se pojavi. Pa još veće su prepreke jedinstvu nego one koje su bile, pošto svi stalno vole da govore o 90-im, da se napravi taj savez između Koštunice i Đinđića, razlike su sad neuporedivo veće. Da, ili izvini, Vesna Pešić i Vuk Drašković, tadašnji Vuk Drašković. Da, tadašnji, današnji Vuk Drašković je gori od Vesne Pešić, da. Ali to danas ne bi moglo da traje ni minut posle eventualnog rušenja Vučića, ali to je njihov jedini stvarni cilj. Mislim da bi se oni iznervirali, ne verujem da to Vučić razmatra, ali nije isključivo da počne da razmatra i da odustane od litijuma. Srbija je dovoljno bogata da i ta kazna, ako stvarno su penali 3 milijarde, nije prevelika. Ja podsjećam sve koji slušaju ovo ludilo naših celebritija da je Srbija jedna od najsiromašnijih, jako bogatih zemalja na svetu. Možemo mi, nema nigde, samo ovde. Bio sam u Cirihu, Milanu, Parizu, Londonu, pa mi je to jedino merilo Srbije. Mislim, onda sve može. Znači, mi imamo mi imamo jednu situaciju koja je jako nezahvalna politički, jer imamo nešto što, jedina stvar koja nema nigde je status Kosova, odnosno Kumanovski sporazum i njegove posledice. Ta stvar utiče na sve što se dešava u Srbiji i kako moramo da posmatramo Srbiju. E sad, nacionalistička, i te dve opcije su apsolutno nespojive. Uspojive su samo u opciji ovog Njegoša lažnog savračara, koji kaže da promena mora da bude demokratska, spojem, to, nikakav spoj građanističkih i nacionalističkih snaga nije moguć, ne postoji tačka da je taj spoj moguć. U stvari, najgora stvar koja bi mogla da se desi ovima koji protestuju, ja nisam dovoljno veliki mazohista da bi im to želeo, je da sruše Vučića. Znači, ne postoji veća nesreća koja iz ugla ovih zombija koji šetaju, i levih i desnih, koja može da im, u stvari vi njima ako želite zlo, vi morate da im želite sve najbolje, jer jedini način da razumeju, da li da kažem volovi, da, koliki su volovi, je da im poželite da sruše Vučića. Ne samo da ukinu, ne samo da se prestane sa iskopavanjem Jadra, što je jedna odluka čije će negativne posledice biti na duge staze. Naravno, niko ne može da vam garantuje da neće biti stvarno neke nesreće. Imate Union Carbide, jedno od najvećih američkih firmi, i to je verovatno najveća takva katastrofa u Bhopalu, u Indiji. Znači, mi ne možemo, to ne može biti tog tipa baš katastrofa, jer je tamo bila fabrika, ovde rudnik, ali katastrofalna šteta se ne može ograničiti. Ja kažem, mogu da razumem da mi rešimo da Srbija bude živo groblje
gde će nam po grobovima, gde ćemo ili čekati da umremo, da imam 58 godina, to je bliska budućnost, ove, ili ćemo gledati kako vukovi i medvedi pišaju po grobovima naših, ja nemam ništa protiv, dok se, dok Dabrica ispred Skupštine brčka noge u Bazenčiću i Đorđe Miketić zajedno s njom. Nemam ja ništa protiv ako je to izbor Srbije. Ali najgora stvar koja može da im se desi u zemlji u kojoj imamo praktično izvanredno stanje, proglašeno Kumanovskim sporazumom, koji je suspendovao na ustav, je da u ovom trenutku Aleksandar Vučić ode sa vlasti. Koliko god nekoga smatrao lošim, odvratnim, jezivim, on je najbolje moguće, on je najveći mogući ne samo destruktivni nacionalista i pravi Đinđić, pošto mi imamo lažnog Đinđića, to jest iluziju o Đinđiću napravljenu posle njegove smrti. On nema nikakve veze sa Đinđićom, koga sam ja gotivio, bio mi jako simpatičan, prijatan čovek, kao neko ko je prevodio i radio za zapadne medije, jedan od najtoplijih, najfinijih, na svakom nivou čovek koji nije u tim kontaktima pokazivao nikakav elitizam, da mu dolazi glupi fikser da izjavu za nekoga. I na nekim drugim nivoima ima taj božanstven mozak. Ali taj Đinđić koji je okretao vola na Trebeviću, koji je spremao ajvar sa Dobricom Ćosićem i koji je spreman bio na mnoge kompromise, u krajem slučaju na koaliciju ili savez u kome Koštunici predao primat, jeli, pošto je bio svestan da ne može da pobedi na izborima, taj nema nikakve veze sa ovim kultom njegovog leša, jeli, oni su ukrali Srbiji Đinđića, ali pravi Đinđić, taj, ne ovaj u Kopčegu, to im je Vučić, a sad za nacionaliste, to je njihov proizvod. Jeli, ja nisam glasao za Vučića ni jednom do pre par godina. Oni koji su ga doveli na vlast 2012. misleći da ne može gore, i ovi, to, tu ima gomila istih budala, i ovi koji ga sada ruše sa tom istom idejom da ne može gore, ja samo mogu da im želim sve najgore u smislu da dobiju ono što žele, da nema ni tog litijuma i da nema ni tog Vučića. I iskreno mi bi to zabavilo. Znate kako, zemljom kao što je Srbija, sa nečim što stvarno nema nigde, da kažem peti put, treći u ovoj emisiji, a 505. ukupno, u kojoj je Ustav Srbije Kumanovski sporazum. Pazite, ta glupo se zove vojno-tehnički sporazum. Nije potpisao čovek koji je potpisao, kada ovi već govore šta Vučić nije potpisao, nije ni, ja imam spisak iz šatora, šatora u Kumanovu, na zaglavlju SPS-a rukom pisano. Ti ljudi su potpuno nevini koji su bili unutra i pregovarali. To je sa spiralom blokče SPS-a iz koga je iscepan list, gde su oni... A meni je jedan britanski diplomat je dao taj list. Odnosno kopiju tog lista. Jel, oni su to odmah unutra kopirali i izneli su dve, tri kopije, od kojih, u stvari tri kopije su izneli, od kojih sam ja zadržao jednu. Ti ljudi nemaju nikakvu odgovornost. Taj sporazum koji je suspendovao, obesmislio srpski ustav, je potpisao Slobodan Milošević i da to zakloni dobio je. Jedino što je pregovarao je smokvin list. On tada ništa drugo bitno nije pregovarao. Jer i onaj broj povratka policajaca, to je sve fikcija koja mu je data, pošto nema rok. Drugo, nijedna odluka Saveta bezbednosti nema nikakvo značenje dok se ne donese odluka kojom se bilo šta što u njoj piše sprovodi, koju isto mora da donese Savet bezbednosti. Sve što mi imamo... Što je, to je ono gde ta rezolucija 1244 ima neke veze, da lakše Kinezi i Rusi kada stavljaju veto mogu da se pozovu na nju, ne da kažu hoće nam se tako, nego kažu evo piše ovde, ali garant, jedini garant da Kosovo ne dobije stolicu Ujedinjenim nacijama je volja Rusije i Kine da se to ne desi. Tu je, kažem, ta uloga rezolucije 1244 sekundarna i tercijalna. U zemlji u kojoj postoji takva krovna nenormalnost, kakav je Kumanovski sporazum,
ne postoji autoritet da ga tumači sem komandanta NATO-a. Ako pogledate gde se nalazi sajt KFOR-a i gde se nalazi originalni dokument, to je komanda NATO pakta u Napulju. Znači, mi imamo jednu takvu situaciju koja ima brojne implikacije. Ja nemam, kažem, ništa protiv da ljudi to pokušavaju da ignorišu. Koliko je značajan Kumanovski sporazum može Srbija da nauči na nekoliko načina. Najjeftiniji se zove Aleksandar Vučić. Postoje malo skuplji načini, mnogo skuplji načini, perverzno skupi načini, samodestruktivni načini, ali lekcija se mora naučiti. E sad, ako sruše Vučića, Vučiće je skuplje. Koliko je skuplje? Ne znam, ja ovima koji protestuju i koji urlaju želim da bude što skuplje, makar ja platio deo te cene ili najveći deo te cene. Jer vi kada rešite da ignorišete realnost, kada poverujete da ne može gore, kada, tad ste skloni da napravite najveće gluposti. Da li je, i iskoristit ću tvoj izraz, da li glupost to kada, na primer, neko okupi, da li je to bilo 100.000, 50.000 ili 500.000 ljudi, respektabilna cifra je bila svakako, i kaže da planira da, sad jedni kažu, sad pitanje, ali ko je uopšte taj koji se pita šta je cilj tog protesta, dakle, da li je ovo protest protiv vlasti, protiv Vučića, ili ovo protest protiv kopanja litijuma. Oko toga isto imamo različite stavove. I drugo, ako ti hoćeš, ako je ovo prvo, kako onda ti želiš da preuzmeš vlast, tako što ćeš tih 50.000, 100.000, 500.000 ljudi skloniti od tih, ajde da kažemo, od tih lokacija gde se zapravo vrši vlast, kao što su skupština, predsedništvo, državna televizija kao simboli, ali isto vlasti, ne znam, možda zgrada ove ministarstva odbrane ili šta već, zgrada vlade, i odlazite na most koji i bez ljudi ume da bude blokiran. Dakle, dovoljno je samo da se ode, evo ti ja sad da odemo, ne baš sad, ali za jedno sat vremena da odemo do tog istog mosta Gazele, on će biti blokiran i bez ljudi. Ima nesumnjivo veliki broj ljudi koji je jako iskreno tamo, vezano za litijum, koji stvarno misle da bi to bio pakao i nesreća za Srbiju. Ja njih razumem, njih najviše uvažavam. Uvažavam ja ljudi koji su protiv Vučića, naročito one koji su nacionalisti. Ove građanističke zombije, to je domen hipnoze, N1 i Nova S. Jer kada razmišljaš o tim protestima ili uopšte svim protestima, prvo nema vlast, postoji Aleksandar Vučić, ova ministarka energetike, kako bi rekao. Nazvati je fikusom bi bila uvreda za fikus. Pri tome Ana Brnabić se pokazala kao mnogo ozbiljniji igrač i ja sam je zvao fikus, to je bilo glupo. Ona se žena pokazala kao mnogo sposobniji. Mi ne možemo da znamo, mada bojim se da gospođa ministarka energetike ne može da dobaci ni do fikusa, a kamoli da prevaziđe fikus u meri u kojoj je to, odnosno da postane relevantan igrač i možda, ako Vučić do tada ostane na vlasti, što je i dalje verovatnije nego ne, pošto više ne može da se kandiduje za predsednika, da ostane, da ona bude Vučićev Medvedev, ako dođemo do te situacije 2027. Mnogi misle da je ona nemoguća, ali to su isti oni koji su mislili da Vučić ne može vladati duže od 2 godine, a 27. jula smo napunili 12. Kada govoriš tim protestima, mi ne znamo ko ih vodi. Ja mislim da je gospođa Aleksandra Stefanović, to je Šolakova osoba koja ovde vodi, da ona komandant, ja sam dugo razmišljao ko je komandant, pošto prvo sam mislio ko je vođa opozicije, naravno ona je tako podeljena, i još na ovim prethodnim protestima, ovim lešinarskim oko ubistava u okolini Lazarevca, okolini Mladenovca i u elitnoj školi Vladislav Ribnikar. Ta uloga Kesića, celebritija, voditeljki, Nepo Babies i ostalih sa NDH1 i Nove SS, ali ja sad stvarno, slušajući neka svedočanstva ljudi iz tog političkog miljeja kome sam suprotstavljen,
Mislim da je taj komandant ili najbliže komandantu opozicije, pošto nacionalistička opozicija praktično ne postoji, gospođa Aleksandra Stefanović. Ima dve Aleksandra Stefanović, jedna je meni mnogo draža, učesnica Zadruge, i ova druga za koju donedavno nisam znao ni da postoji. Nažalost, Dragan Đilas je kao moćan, hiperinteligentan čovek, potpuno netalentovan za politiku, dozvolio da tu procveta jedan broj trulih autošovinističkih lidera biljaka, što mu je osnažilo mesto prividno vođe opozicije, ali je on potpuno, i oni su potpuno u rukama, znači, zvezda sa, jer te dve, ta dva luksemburška paramedija, njih je ovde nemoguće tužiti, oni ne rade po srpskim zakonima, za razliku, na primjer, od Danasa, koji je deo iste korporacije, ali ko hoće može da ih tuži, ima glavnog urednika ovde, nijedan glavni urednik N1 ne govori srpski od ta troje, oni su svi u Luksemburgu i ne govore srpski, ovde nema nijedan urednik, nije, ljudi stalno misle da su ti što se pojavljaju tu, oni su svi producenti ili novinar ili nema urednika. E sad, u toj situaciji, ono što je tragično, ja sam jutro stvarno doživeo jedno malo zadovoljstvo, jedna celebrity gospođa je rekla da samo da se svi vratimo s mora, mi ćemo, pa šta god, ukinuti litijum, srušiti Vučića, samo da se vratimo. Mislim, to je toliko nadrealno. Ta činjenica da su vođstvo nad ovim preuzeli, ocvali celebriti, jedna, da li je botoksinara ili šta je već, žena u bundi, i neki drugi napaljeni likovi koji možda su čitali Šekspira pa su pomislili da su Šekspir, spasioci, taj mesijanski kompleks. Bilo je toga i u Americi, naravno, ljudi koji su celebriti, koji su popularni, brkaju da je politika jedan zanat koji zahteva gomilu talenata. Jako neobičan zanat. Pitanje je da li bi čak i Ronald Reagan, najveći političar među glumcima, dospeo tu da je emitovana jedna serija u kojoj igra jako neslavnu ulogu, ali iz nekih bizarnih razloga nije emitovana. BBC je nedavno imao dokumentarac o tome da bi njegova drugi najpoznatiji političar, glumac u istoriji, MGR sa Tamil Nadu, a to je država od 72 miliona ljudi, znači desetak i više Srbija. On je birao i kostim u bojama svoje stranke, crveno-crni, i replike u filmovima, i izgovarao je samo ono što će doprineti njegovom imidžu. Tako da postoji ta NTR, jedan drugi indijski glumac, jedan od najmoćnijih političara. Ali oni ovde neće da se bave politikom, kao ovi ljudi, kao Reagan, koji je bio i guverner Kalifornije, pa predsednik, ili ovi koji su vladali državama od 70 miliona stanovnika, to se zove chief minister, ogromna su ovlašćenja saveznih država. Izvini, je li to onaj film Endiran, je li tako? Ne znaš ga, to je veći Bollywood od Bollywooda, to je neviđeno. Mislim, znam da je to neki njihov kao Terminator. Ne, on nije bio to, on je bio nešto mnogo kompleksnije, sticam okolnosti ima svetliju kožu, jeli, pa je i to pomoglo. Ali imamo sad taj jedan mesijanski kompleks koji je zahvatio razne vrste celebritija, ne samo te iz dramskih umetnosti. Oni veruju da je došlo vreme, naročito oni koji su na zalasku karijere ili im je dosadno to čime se bave, ali sama ova rečenica da se svi vratimo s mora, pa će onda, da ne govorim njihovo, jer njihov najveći problem na tim protestima, ja verujem da se kad se svi vrate s mora, da će ih biti mnogo više. Prvo, to si divno rekao u pitanju, Šutanovac je uništio srpsku vojsku, on je de facto, jer ja kad gledam, ako se stvarno bavimo kolonijama, odnosno bivšim kolonijama, kolonija nema odavno, jedina u tim slabim, siromašnim zemljama, jedina alternativa vlasti je vojska. Znači, jedini centar moći koji može nešto, ako se neko bavio istorijom kolonijalizma. Jedan od najvećih stručnjaka za Afriku, Paul Collier, je, na primjer, tražio da se u Africi prave navođeni pučevi. I Afrikanci imaju tu kulturnu stvar da jako poštuju stare ljude.
Mi praktično, to je očito bio američki plan, smo pod raznim izgovorima koje zvuče pacifistički, sve se to svodi na shvatanje Sjedinjenih Američkih Država da ono što je namenjeno Srbiji, a na što se složio i što je potpisao, iako formula nije potpisao Slobodan Milošević u Kumanovu, je neophodno da ova država nema vojsku kao respektabilnu snagu, već neku fikus vojskicu. Nije ona, ona je nesposobna, naročito za bavljanje unutrašnjom politikom. Ona ima neku opremu da je ona snaga koje okruženje ima razloga da poštuje, ali je na takav način dezavuisana da ona ne može da deluje kao unutrašnji faktor. Tako da te nade u tu vrstu promene vlasti, jer mi smo imali sad seriju pučeva, ako već veruju da smo kolonija, ovi koji vole da lupetaju o kolonijalizmu, svi pučevi su bili vojni u Africi ili sve vreme, odnosno vojni puči pleonazam, sve su bili pučevi, to je ovde nemoguće i praktično postoji jedan centar moći, Aleksandar Vučić je i sve ministar i gradonačelnik i ono što je perverzno dozvoljava ogromnu količinu demokratije i tolerancije. Bolna je ta činjenica ako imaju ikakav kontakt sa realnošću, ako potpuno nisu u hipnozi, histeriji, u čemu god, da gomila tih ljudi sad kukaju, ne znam, diktatura, strašno, da su živi, jeli, da je 1% od onoga što redovno govore i što puni stranice Danasa i što je non stop na NDH1 i Novoj SS-u, kad pogledate ili što uopšte javno govore na skupovima, oni bi da je situacija onakvom kako je opisuju u tim emisijama ili u tim novinama u svojim kolumnama, oni bi morali da budu mrtvi, jednostavno da imaju gram ljudskog dostojanstva, oni bi pošto toliko lažu i lupetaju trebali da izvrše samoubistvo, pošto Vučić neće ne da ih ubije, nego im ne fali ni dlaka s glave, jeli. To je donekle slično i za ono Slobo Sadame. Sama činjenica da na ulici možete da vičete 90-ih Slobo Sadame je najveći ultimativni krunski dokaz da Sloba nije Sadame, pošto Vučić nije ni sve od Slobe. Sem ako to ponovite, jer laž koju ponovite 10 miliona puta će postati istina u glavama mnogih i ta istina može da počne i da ugrožava Vučića na nekom nivou. Ovo je najveći izazov njegove karijere, baš zato što se našlo jedno pitanje oko koga su se spojili nespojivi, ali ja ovima što su na moru, kad se svi vratimo s mora, bojim se da su, pošto ti naši celebriti masovno žive u Disneylandu. Ja mislim da je njihov najveći problem i u avgustu bila, kako beše, boča ovča, ča, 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 to što preziru, što im se gadi, a što oni ne poznaju. Jedino što je ovde jače od NATO pakta i od Miloševića bilo su Borča, Mladenovac, Skrnjača, Lazarevac. Dogod vi vređate te ljude, ignorišete njihov svet, ne možete očekivati mnogo. Možete da šetate, da zatvarate put, da pretite vešanjem, streljanjem, čime god, ali promena se neće desiti dok ne dođe Borča. A Borča je tu, preko reka. Pa, da li, ona je od njih mentalno, pošto su oni ljudi u Cirihu, ali Štokomu. Ali mnogo je dalje, Ćiro, na primer, evo ovde gde se mi sada nalazimo, nama je mnogo bliža Borča nego Novi Beograd, nego Dedinje. Da, ali mentalna razdaljina je ključna. Prvo tu ima ta barijera mosta, jeli? To je jedan od meni najdražih tekstova, se zove Borča je telo Srbije, jeli? Imamo dva mozga, jedan je ovaj, ja sam ga nazvao na Mokroj gori, iako tamo komandant nije čovek koga vezujemo za Mokru goru, i drugi je na Vrčaru. Sad, znači imamo ta dva mozga, imamo dva srca, za jedno je to Brisa, za drugo je Kosovo, ali Srbija ima samo jedno telo. Nekada su ga zvali ovi prdopuderaši Palanačko, danas je Prigradsko i nekako ti stereotipi o Borči. Ima tu mali deo, da ne kažem, to mene uvek zabavlja, da je u stvari Borča jedini deo Beograda koji je nesporno umitel o Evropi, u srednje Evropi. Čak i za Novi Beograd to je ipak sporno zbog Dunava i Zemona. Mogli bi da kažemo i da jeste, ali pod znakom pitanja.
Znači, Borča je jedini, mislim, Ovča, Krnjača, jeli sve što je s te strane, se te prezrene leve obale Dunava, to je srednja Evropa i ovaj, pri tome taj kraj koji je, ti delovi grada koji su živeli stvarno neki od najgorih aspekata tih 15-ak mračnih godina, ovaj, ta razlika je danas u svakom mogućem smislu toliko mala. Danas najveća autošovinistkinja u Srbiji dolazi iz Borče, mislim. Ovaj, to je jedan od paradoksa. Ovaj, koji ne mislim da je skroz slučajan. Ovaj, ali u Borči taj srpski ponos ili u svim tim siromašnim delovima je bezuslovan. Ovaj, mi imamo elite koja je podeljena, ali ujedinjena oko zgađenosti Srbijom i Borčom koja oličava ono što je najbolje u Srbiji, ono što bezuslovno voli Srbiju. Jer vi stalno imate, kada govore elitisti i desni i levi, i građanski i nacionalni, oni hoće Srbiju za najbolje. Ne, Srbija mora da bude zemlja za sve njene građane. Najbolje, najgore, neistuširane, smrdljive, te što prde pasulj, ovi što prde pudar, što imaju sve zube, što nemaju ni jedan zub. Samo ta Srbija može biti dobra zemlja. To što oni hoće da naprave od Srbije i od Srba, jeli, jer vi imate glavnu podelu da Latinka Perović i ovaj lažni Njegoš sa Vračara, Latinka hoće i njeno jato, jeli, ona je umrla, mada ja mislim da je đavo oklevao da pusti autošovinizam upakao i da nam je zato živela s nama u Beogradu toliko dugo, ovaj, ona bi htela da Srbi postanu ateistički Hrvati, a ovaj lažni Njegoš sa Vračara, on bi da mi postanemo pravoslavni Hrvati. Ali sve u vezi slike tog dobrog Srbina, koji su oboje, on više u svojim YouTube nastupima i u nekim knjigama, ona je nastupala pred još mnogo manjim auditorijumom i takođe u svojim knjigama, naučnim tekstovima, esejima, posebno predgovorima. To je u stvari Hrvat. To što oni žele da mi budemo, je da budemo Hrvati. Ovaj, sad da ne kažem od kad je Prija, Aleksandra Prijović postavila Hrvatima ogledalo, da su i Hrvati mnogo više Srbi, ne mislim u onom smislu u kome se obično misli, nego orijentalna azijska vizantijska stoka iz njihovog ugla, ovaj, ali problem je što naša elita je leva, ali ono što je možda ne gore, ali perverznije i desna, ovaj, neće da pristane na svoje građane. Jedino mesto, ja mislim, gde u Beogradu i okolini nema ni jedina mesta, gde nema ni autošovinizma, to su zadruga i neka slična. Mi možemo tu da nađemo 100 mana, jeli, ko voli da cepidlači, mada mislim da gomila njih ni ne gleda. Ovaj... samoporicanja, to je, jeli, srodan fenomen, ne isti. Ovaj, tako da, jel, naša elita je otišla u tri samoporicanja. Ovo najstarije, iza koga stoji Konstantinović, ovo drugo, jeli, koje se kristalisalo oko tog lažnog Njegoša sa Vračara, i treće, plemenito samoporicanje, meni jako zanimljivo, o kome ću uskoro napisati dugačak tekst, koga najviše uvažavam, oko misli jednog sve popularnijeg mislioca, jako skromnog čoveka, Žarka Vidovića, koji je probao da Srbe izmisli na nebo. Vrlo plemenit način. Ako imamo ovo jedno maligno, ovaj, građanističko samoporičanje, koje, jeli, ima tendenciju da završi u autošovinizmu, nije svaki samoporeknuti drugosrbin ili svaki drugi Srbin nije autošovinista, daleko od toga, ili čak i ako iznese ponekad autošovinističke stave, onda imamo ovo perverznije, manje maligno, ovaj, prosvetiteljsko samoporicanje, a imamo i to treće, sve popularnije, taj skromni gospodin koji je ovde blizu stanovao naših studija, ovaj, on takođe ne može da pristane na Srbe i to što je u nas na gomili nivoa, prvenstveno na nevidljivim nivoima, u našem unutrašnjosti, u našem biću, kao oblikotvorni činilac ne srpskog identiteta, već srpske kulture, to su dva različita pojma, je upisala osmanska vladavina.
To se najbolje vidi po ovim Rusima koji su pravoslavni. Mi s njima nemamo ništa zajedničko. Ja sam na Dorčevu, ti ljudi nas sem preziru. Mi im se gadimo. Mi im se gadimo isto kao Nemcima. Pazite, ja imam psa. Znači, tu sam uvek, oni imaju i decu. Niko sa nama ne komunicira, niti je probao. Ti ljudi s nama, ja možda u Rusiji postoje neki prvi Rusi, drugi Rusi, sedmi Rusi, koji imaju s nama neke veze. Ovi su od nas daleko kao Šveđani. A Šveđani su od nas, a mrze nas kao Finci, ja ne verujem da postoji nacija koja je Srbi, odnosno elita, ili koja je sklona da se više gadi, ali na isti način se gade nas kao ta mržnja prema Srbiji, Danska, nisu znači samo skandinavske zemlje, Danska, Holandija, Švedska, Finska, to je neverovatno koliko im se gadimo, baš zato što smo u Evropi, a ne uklapamo se u njihov stereotip Evrope. Na isti način se gadimo i ovim Rusima, jer ne treba zaboraviti, Rusi nemaju cecu, kao što je nemaju ni Finci. Jeli? Sve u Srbiji se svodi na cecu. Voleli je sve ono što svi problemi naše elite s nama, sve može da stane u ta četiri slova. Ceca. Čak i ova prija u Hrvatskoj, to je ceca koja se ne zove ceca, pošto i Hrvati, jeli, njihove elite... Pošto ceca ne može tamo da ode. Pa ne može da ode, ovo je stvarno toliko slično, za nijanse modernije producirano, naravno, ne kažem da žena nije talentovana, ima i taj jako zanimljiv deo da dolazi iz Hrvatske, ali u suštini to je to. To je dokaz da hrvatska elita, koja je imala ogromnu podršku katoličke crkve, koja ima svoj centar u Rimu, znači na zapadu, u srcu zapadnog sveta, u velikoj meri je to, jeli, rimsko pravo, rimsko carstvo, sve što je nama staro, strano, jeli, a što bi naše elite pa nadalje, ali počevši još od tada, i sva ta njihova mržnja prema, ja sam sad sticajem okolnosti, naravno s jedne strane svojom voljom, ali praktično, kao vozač bio u Hrvatskoj, i bio sam 5. avgusta u Hrvatskoj, na dan kada Hrvati, to je nacionalni praznik, kada čak ni leti ništa ne radi, i meni je neko u tom malom pansionu na Braču utisnuo ključeve u kola, koje, znači nije niko prolazio tu, to je neko od gostiju, svi su imali zagrebačke tablice, ako su kola bila hrvatska. I sad ja sam posmatrao to u zemlju, znači prošlo je 29 godina od kad su se, jeli, druga nezavisna država Hrvatska se, ja sam očekivao iskreno će mi izbušiti gume ili još nešto gore. To je neko, ima četiri traga, verovatno je jedna osoba, pretpostavljam žena, probala da mi probuši ključem, pa je samo ogrbala. Nije on nije uspeo, ali je ozbiljno ulubio, pretpostavljam da je ovaj drugi muškarac, pošto ima četiri traga utisnuta na haubi. Malo sam gledao i televiziju, ovde ne gledam nikad hrti, ako je to verovatno dostupno i kod nas. Tako da ja mislim da je gomila toga, većina tih, ogrom broj deo tih ljudi ili nije bio rođen ili se ne seća. Druge neke stvari su mi zanimljive, neke sličnosti, svi koji čiste sobe, koje rade u restoranima, ako je reč o hotelima, su Indusi, Šrilankanci, Nepalci. Mi imamo na delu u Crnoj Gori i u Hrvatskoj je to još vidljivije, a i u Srbiji. Isti proces koji je 60-ih krenuo na zapadu, jeli, toliko se loše i zbog klimatskih promjena i serije prirodnih katastrofa živi u Južnoj i Jugoistočnoj Aziji. I jedino u Šrilanci je ta katastrofa ekonomska i zemlja koju nisu ni razmatrali kada su dolazili u Evropu, koje su, ako su dolazili kopnom, želeli da odu, to je Srbija ili Crna Gora i Hrvatska, jeli, Hrvatska možda za nijansu više i u Evropskoj uniji. To počinje potpuno isto kao 60-ih, 70-ih na zapadu i tih ljudi će biti sve više. I ni u Crnoj Gori u hotelu, jeli, ni u Hrvatskoj vam sobe čisti ljudi iz Indije, Šrilanke, Pakistana, Bangladeša. Zanimljivo mi je da u Hrvatskoj u velikim hotelima oni služe ručak i doručak i večeru. Odnosno, ako je švedski sto, oni nadopunjavaju, u Crnoj Gori ih još uvek nema. U Slovenskoj plaži, da sam isto bio kao vozač praktično,
dve noći. Nema ih u restoranu, jeli, jer su gosti uglavnom, nema ih u Hrvatskoj restoranima kada su gosti Hrvati. Jeli. Mi smo zemlja bez kolonijalne istorije. Rasizam ima i neke, koliko god je ružan, on ima neke objektivne prirodne uzroke, to je da ljudsko iskustvo, i to je upisano u gene svih ljudi, opasnost vezuje za različitost, a nema veće vidljivije različitosti od rasne. To je naučno provereno u istraživanju u kritičnom trimestru žene koje nikada nisu imale R od rasizma u Americi postaju rasistkinje. To je nešto što je da ljudi koji dolaze iz daleka, iz neke druge sredine, a rasna razlika je tu znak ultimativne i geografske, ne samo postoji ta veza između kulture, kože, koja nama možda nije jasna, pošto smo ovde praktično skoro svi beli, sem Roma, ili nekih ljudi koji su deca mešanih brakova, kojih je ovde jako malo, jer je mehanizam mešanja drugačiji nego u zemljama koje su imale kolonije, pa su dovodili robove ili trgovali robljem. Postoji ta jedna doza, jedna doza rasizma koja je, kažem, praktično genetski upisana u ljude. Naravno, ona se vremenom menja, kada menjaće se, znači, to nije nešto nepromenljivo, ali čisto ne treba o tome odmah suditi, jer i u Hrvatskoj samo u ovim hotelima gde odsedaju stranci će, na primjer, ali taj opšti trend će se nastaviti. U Srbiji se skoro svi trude da upišu neki fakultet, nažalost premalo ljudi želi, iako su sve bolje zarade, da nagomili poslova od popravki pa nadalje. Tako da smo mi krenuli od gradilišta, sad već vidimo u gradskom prevozu, u mnogim restoranima brze hrane, u deliveriju sve više u Beogradu, u Hrvatskoj je to još izraženije i jako izraženo i u priobalju u Crnoj Gori. To je jedan prirodni tok, jer su uslovi života tih ljudi koji bi svi želeli da dođu u Englesku, malo ko čak i u Francusku ili Nemačku, Bangladeš je, izvinjam se, Pakistan je imao seriju katastrofa da je pola zemlje bilo pohnuta, ta situacija u Bangladešu se uvek živelo gore i tamo je teško, tako da će se u predgrađima Delija nema vode, mislim, čak jedan od najbogatijih uz Bangalor gradova u Indiji. Tako da će se pritisak tih ljudi koji sve imaju manje prostora za normalan život u svojoj zemlji više neće biti okrenut samo ka zapadnoj Evropi, već ta činjenica, iako naša elita, jel ima taj gospodin Rujević i neki drugi koji vole da porede Srbiju sa Bangladešom, pošto naravno znaju samo Bonn, Minhen, otkud znam, Beč, jel i tu su bili, Rim, Pariz, to je nepojmljiva razlika u standardu, jeli. Ne postoji srpski vozač autobusa u Bangladešu, naravno, ili u Šrilanci. I pošto je to nama nezamisliva beda, broj tih ljudi će nastaviti da raste u zemlji koja, ako uspe da da ukine vađenje litijuma i druge rudarske projekte, ima još manji, jer oni stalno to računaju kroz tu rudnu rentu. Tako veliki projekti su neko ekonomski zamajac. Ja sad više ni ne agitujem za mene, to više nekom nivou ne zanima. Ja im čak želim da uspeju. Stvarno im želim da uspeju. Mislim, ja sam van toga, ali pošto im želim sve najgore, želim im i da nema litijuma i da skinu Vučića. To su neki ekonomski zamajci uvek, da ne kažem najperverzniji ugao da ljudi koji su projugoslovenski orijentisani, ta količina fabrika, pa govna su napravila u Virovu selu mog oca sa voćem ciglanu, koja je zatrovala pola te prirode, da ne govorimo o svim mogućim fabricima i rudnicima koja je komunistička industrializacija u posebnoj fobiji od srpskog seljaka, kao reakcionarnog, kao i od svega srpskog, znači koja je tada mnogo više uništila ovu zemlju nego što taj jedan rudnik može da uništi. Najperverznije je da ste projugoslovenski orijentisan ili jugonostalgično u smislu poslednjeg realno postojećeg jugoslovenstva, to je titoističkog, jedinog koga se sećamo, malo je onih koji se sećaju
jugoslovenstva pre drugog svetskog rata. Da ne pominjem se drugu gomilu perverzija. Naši građanisti koji smevaju Srbe što, ili jedan deo srpske elite ili običnih ljudi što je bila protiv gradnje pruga. Pa što su ovde građani pruge? Ne da bi ljudi putovali, nego da bi se vadila srpska rudna bogatstva. To im je okej. To niko ne uključuje mozak. Najelementarnije neke stvari. Zašto su zapadne, Austro-Ugarska, nije bitno, Nemačka, vršila pritisak da se napadnu te pruge? Gde ide, na primjer, ona pruga iz Pirota koja se provoza pa vidi šta je tamo vađeno i kako je vađeno i ko je tu radio? Da ne govorim i ovi ljudici oko Bora, razne fabrike, fabrika bakra u Sevojnu pored Užica, da ne govorim koja budala je Čeličanu, nije Milošević stavio Čeličanu u Smederevo, nego jedan drugi ludak, mislim iz ugla tih koji seru o Miloševiću, a Tito im je fantastičan. Znači, kakav bre litijum, ako ste bili za Jugoslaviju, pa valjda ste valjda sad, mislim, tu industrializaciju koja nam je podalila Novi Beograd, ispraznila sela. Ljudi su odlazili sa sela, ja znam po selu u kome mi je rođen otac, iz koga mislim da potiču svi Ćirjakovići, to je Virovo pored Arilja, ali na desnoj obali Moravice, pa se doživljavaju kao Dragačevci, iako opština Lučani počinje par stotina metara od moje kuće, odnosno od kuće mojih roditelja. Evo, bože, što sam sad mi otišla misao. Vi ste, da, kad je stigla tamo struja, kad je napravljen most koji je nosio Moravicu, vi ste terali ljude, da ne kažem voda, struja, telefon, što je sve stizalo, koliko kasno, jer je poenta bila industrializacija. Uglavnom prljavim industrijama, u čijoj pozadini je uvijek bio strah od srpstva, ne samo srpske buržuazije, velikosrpskog nacionalizma, čega god, nego od svega što je srpsko, pa i posebno od tog reakcijnog srpskog seljaka, da ne kažem da su u tom Virovu gde su nabili tu ciglanu govnjivu, da je tu, su skoro svi bili partizani, pa i moj deda koji je, i njegov brat koji su bili komunisti pre drugog svetskog rata. Znači, mi sad ovde imamo gomilu perverzije, ali tu nema više nikakve argumentacije. Taj broj, ono što te zanimalo na početku, ljudi koji protestuju će rasti, ishod je neizvesniji nego ikada do sada, ja dok ne izvedu Borču ne vidim da imaju ikakve šanse, a i onda je neophodno krvoproliće. Da li misliš da je autošovinizam toksičniji ili je litijum toksičniji? Šta je toksičnije za Srbe? Pa dobro, sad, teoretski bi moguće reći da, da može doći do neke nesreće u tom rudniku ili greške ili loše pravljenje. Možda čak nije ni teoretski, ali da kažemo možda jeste. Ne, najtoksičnija stvar za Srbe je elitizam. Njegova jedna grana, autošovinistička, ali autošovinizam je toliko jak od marginalnog fenomena s par sajtova i nekih obskurnih tribina tog takozvanog Beogradskog kruga, je izrastao u respektabilnu snagu koja sigurno ima, mislim, imala davno već 10% glasova u Beogradu. I mislim da bi, ako bi gledali, najveće zlo u Srbiji, jeli, jeste autošovinizam, ali on je deo jednog većeg zla, zato što otpor autošovinizmu vode drugačije samoporeknuti ljudi koji vole ideju srpstva, ali preziru realno postojeće Srbe. Tako da, ova moja knjiga koja je izašla se zove Protiv doma spremni, to je način da opišem autošoviniste. Pri tome ja naglašavam, nisu svi građanisti autošovinisti, daleko od toga. Čak je bolje razmišljati o autošovinizmu fenomenu kao skupu stavova, ne o pojedincima, mada ima nesumnjivo na prvom mestu Basara, ne znam, Nikola Samardžić. Najodvratnije autošovinističko glasilo je svakako Autonomija Info, malo iza njega je Radar, a najpodmuklija fabrika autošovinizma je Nedeljnik. Zato što Radar, Peščanik, Autonomija, čak ni danas, oni ne mogu da
privuku nove pristalice. Oni se obraćaju obraćenicima, oni koji su već prešli na tu antisrpsku veru. N1, ova S i Nedeljnik su tri medija koja su najopasnije, ali deo tragedije, zašto je autošovinizam najveće zlo, neodvojivo od činjenice da pored doma spremnih imamo za dom nespremne. Znači, tu činjenicu da se našoj desnoj eliti Srbija, realno postojeći Srbi, živi, ovi krezubi, ovaj, narod, masa, kako god ga nazvali, gadi, i čak taj treći segment o kome sam nedavno počeo, koji mi je stvarno nekako, više me rastužuje, nego, ali je ipak indikativan, to bi bilo to samoporicanje koje se kristališe u knjigama Žarka Vidovića, koje je indikativno u smislu da, ja sam ga nazvao zavetno samoporicanje, koje je indikativno na meru u kojoj srpske elite, leve, desne, srednje, pravoslavne, nisu u stanju, naravno ima gomila izuzetaka, ali dominantni tok, nisu spremne da pristanu na ovo što postoji. Čak i da vi morate da objašnjavate da ovo mora biti zemlja za sve njene ljude, da kažemo i sve građane, znači oni koji nisu Srbi, ali da mora biti po meri i uvažavati one koji gledaju Zadrugu, koji su krezubi, koji bace papir na ulicu ili šta god, ili glasaju za Vučića, što je ovde sad. Ima sad koga treba streljati i vešati, jeli, kad Vučić padne s vlasti. Znači, tu je jedna potpuna dehumanizacija, gde veliki deo, sad je glavni motor autošovinizma, više nije Srebrenica, već podrška Vučića. To je ta paradoksalna promena koju su doneli NDH1 i Nove SS. Koliko imamo mi snage uopšte kao zemlja da preživimo ovakve podele u društvu, obzirom na to da smo toliko izranjavani s polja i da, ne da smo izranjavani, nego i dalje traje ta neka, da kažemo, agresija, bez, doduše, bez zvukova aviona, ovih bombardera, onda onih kratkotrajnih, užasnih zvukova, Tomahawk raketa i ko zna čega još, koliko mi možemo uopšte da podnesemo ovo? Nemoguće da nacije izvrše samoubistvo, koliko god da se trude. Sve što mogu je da jedno društvo odseče sebi kurac i da se tako jalavo, impotentno, da gubi vreme, energiju, jeli, to je dobra metafora na srpskom jeziku. Svako od nas je kao pojedinac i kao društvo. E sad, nacije ne propadaju. Propadaju samo nacije koje nemaju svoju državu. Odličan primer su Nubici u Egiptu, drugi dobar primer su Srbi u Hrvatskoj, Kurdi, možda najbolji, čak ni one ne nestaju, ali ako bi u slučaju posmatrali ne Kurde, kojih je toliko mnogo, iako su podeljeni u praktično četiri države, Sirija, Irak, Iran i najveći broj ih je u Turskoj, ali ako bi posmatrali tu bolnu sudbinu, jer ja sam trećeg jena u Srpska zajednica u Hrvatskoj, gospodin Pupovac, njen predvodnik, ovaj, 3. avgusta obeležava praktično godišnjicu Oluje i glavni govornik pored njega na tom skupu gde je bilo jako malo ljudi, ja mislim da je u Kninu ili u selu oko Knina, je bila žena koja je komandant, vođa inicijative Mladih za ljudska prava za Hrvatsko, što je podružnica originalno u Srbiji osnovne organizacije, čija akcija kojom su se pod navodnicima proslavili, po kojom su dobili gomilu fondova, bilo je da su Zagreb oblepili bilbordima o Srebrenici. To je potpuno ludilo. Znači, vi sada, ja ne znam, meni se s jedne strane to gadi, ali s druge smatram da gospodin Pupovac nije toliko glup, da ima verovatno neki razlog zašto mora da uradi jednu toliko veliku svinjariju. Zato je to za mene bolno, da zove na, da na glavnom skupu, to nije, to govore pežorativno, ali to je istina, ostataka, golorukih ostataka zaklonog naroda, da govori predstavnica organizacije koja je danas možda
sinonim autošovinističkog zla u Srbiji. Ja po imenu i prezimenu mislim da je gospođa koja vodi fondaciju u Hrvatskoj, odnosno podružnicu njihovu, to je Andrej Nosov, osnova u Srbiji. On se time odavno ne bavi, ali on je postavio temelje i sve ostalo te organizacije, da ona govori tamo. Znači, sad da skratim ovu dugačku priču i da se vratim na tvoje pitanje, iako je sve ovo povezano, ta nesreća, propast je nemoguća. E sad, druga stvar, da nije Kumanovskog sporazuma, koji našu situaciju čini toliko jedinstvenim. Ja sam verovatno već dosadnim ljudima, ali ne bi ja bio dosadan da su oni na ti sa ključnim dokumentom današnje Srbije. Da nije Kumanovskog sporazuma, mi bi mogli, jer Amerika je podeljena neverovatno slično kao Srbija. Ona je brojčano isto podeljena, na bukvalno skoro pola-pola, dok je Srbija to vezana za podelu u eliti. Građani su masovno ponosni Srbi, nisu slučajni Srbi, jeli, samo elita, više ne možemo govoriti, nikad nismo mogli govoriti o prvoj Srbiji, bila je druga Srbija i ostali, prve Srbija izmišljotina, to je, može da bude kao smislen pojam samo režim, prvosrbijanci i prvosrbija ne postoje, sem kao veštačka tvorevina onih koji su želeli da sebe predstavuje kao večno druge i ugrožene. Znači, Amerika je jako slično podeljena. Nema razgovora, nema ručkova, nema kontakta. Teslu, na primer, danas najviše ugrožava Maskovu činjenica da su glavni kupci njegovih automobila liberali, a da je on danas jedan od glavnih pristalica Trumpa. Ako ta firma bude imala ozbiljne gubitke na berzi, to će biti zato. Te podele idu do nivoa koje su kao sve najgore podele u Srbiji, u nekom smislu u Americi postala politika sudbina. Kao i ovde postoji potpuna dominacija liberala i u Americi i u Srbiji u medijima, jeli, zato mi imamo tri političke strane, režim, građansku i nacionalnu opoziciju, ali samo dve medijske strane, jeli. Oni tu ponekad pozovu neki od nacionalističkih intelektualaca samo kad bi da pobodu režim još više, jer mi se krajnje utilitarno i licemerno, jeli, na ove dve televizije. Tako da propasti nema. Samo je pitanje koliko će ovaj jeziv period koji počinje Kumanovskim sporazumom biti bilo doveden do nekog mogućeg kraja, bilo ostati, ono što je možda neizbežno da ostane, otvorena rana je sad, koliko će po njoj neko kopati, koliko će ona biti krvava, njene posledice su ogromne. Nijedna stvar u Srbiji se ne može razumeti bez uzimanja u obzir implikacija tog sporazuma. Ovde može da vlada u stabilnost samo neko ko ima kao oružje ćevapčiće od ljudskog mesa. Ko nije u stanju da koristi ćevapčiće od ljudskog mesa, učinit će da ovde bude mrtvih ljudi, nesreća i ostalog. To je direktna posledica Kumanovskog sporazuma. Jedini razlog zašto imamo paradu i neke druge stvari su ti ćevapčići. I to je meni najbolja ilustracija komplikovanosti srpske situacije. Može sad neko o tome da sudi i da morališe. Ovde normalnost veća od Vučićeve nije moguća. Oni koji misle da jeste, pa nisam siguran da to može da se desi i kao čudo da dobijemo neku veću i normalniju normalnost od Vučićeve. To je mera onoga što je ovde moguće, a da ne bude još bolnije, jeli. Ja kažem, nemam, to je, i kada me nazivaju botom, moj slogan je mislim, dakle, botujem. Mogu da mi izvade mozak pa da kažem nešto drugo. Ja mislim da je to nasleđe Miloševićevo. Naravno, tu je ključan koliko je politika Zapada bila licemerna, koliko laži, promenljivo objašnjenje zašto su bombardovali prvo da spreče, pa onda da zaustave etničko čišćenje koje je počelo zbog njih, falsifikovanje čak i onog voza, jeli, koje je odvodio ljude od smrti iz Kosova, dok je u Auschwitz ljude dovodio da umru, ali to je perverzno dokle ide jedan važan razlog zašto sam promenio neke
svoje ključne stave. Ali meni je žao svakoga ko ne razume da je Vučić ime najnormalnije srpske normalnosti koje dozvoljava Kumanovski sporazum. A da li misliš da ovi ljudi koji su u opoziciji, koja je ta nacionalno predeljena, bi trebalo uopšte da se pojavljaju tim nekim medijima koji su okrenuti potpuno ovoj drugoj strani? Da li je dobro za njih da idu tamo? Jer vidimo da ovi drugi uglavnom ne idu na ove medije koji su, ajde da kažem, mada oni su opozicija, pa onda oni kažu da ni nemaju pristup ovim medijima, dobiju neku malu minutažu pred izbore i to se uglavnom svodi na šou njihovog obračuna sa, eno ono sa Marićem što je bilo, pa ne znam gde su još tako gostovali, gde je delovalo onako kao potpuno nadrealno da vidite neko koga ti mediji non stop prozivaju, ne ulazimo sad u to da li s razlogom ili bez, i onda da vidite njih da sede sa tim istim ljudima koji ih prozivaju. Pa znate kako, ja obožavam tu Đinđićevu izjavu koju se mnogi smeju, kome je do morala u politici, mislim da je on rekao neka ide u crkvu. Meni je perverzna situacija, jer vi ako hoćete da se obratite ljudima u nekoj situaciji, vi morate da doprete do njih, da počnete da ozbiljnije postojite. Nesporni vođa, kralj, komandant, siva eminencija srpskog nacionalizma je danas, to je nekada bio, možemo da kažemo, i otac nacije Dobrica Ćosić, danas jedan čovek čije ime neću izgovoriti, on tvrdi da je moralista i zato, na primer, iako je krunisan u ćirilici, jeli, Vučić je odredio Pink kao praktično prozapadni da menja, jeli, mešavinom realitija i određenih političkih programa da okreće Srbe ka zapadu, a mnogo manje gledani je ostavljen, Happy je ostavljen kao ventil za nacionaliste u kome se ja pojavljujem od kad sam počeo da se pojavljujem ponovo, posle jedne godine pauze, otprilike jednomesečno. I primetio sam da od ovog gospodina čime neću izgovoriti, koji je krunisan, jeli, samo su Vučić i on bili jedini gosti. Neko mi je rekao Bataković, ne, Bataković je bio u jednoj drugoj Marićevoj emisiji, on je, gospodin je decembra 2018. krunisan. Bila je ta jedan interregnum od smrti Dobrice Ćosića. Njegov moć i otici su ogromni, ali za njega mnogi ljudi ne znaju. Ako vi kao on tvrdite da sam moralista, meni je neshvatljivo da neko neće da ide u ćirilicu, a da onda ide na NDH 1 i Novi SS. Pri tome, ideja da je ovde promena koju on želi i na koju insistira, pošto Vučića naziva veleizdajnikom, moguće demokratski, a da istovremeno tvrdi da je kolonija, kako bi rekao, borba protiv kolonijalizma, demokratski, pasivan otpor, jeli, Gandhi je bio, vodio aktivan otpor, samo mirnim sredstvima, ali jako aktivan otpor, čak je svakoga koga je nazvao pasivnim otporom kritikovao, vera da ćete vi, gostujući na Novoj SS ili Novom SS-u, biti nešto sem korisnog. Ja sam mnogima korisni idiot, pa ja mogu da razumem te, mislim, čovek ima neki svoj put i bira svoje izbore. To je opet to shvatanje Đorđa Vukadinovića. Naprimjer, Slobodan Antonić se nigde ne pojavljuje sem u YouTube emisijama kao što je tvoje i neke druge. On se ne pojavljuje ni na ćirilici, jer Vučić je odvojio kao prostor za nacionaliste, pečat u tim starim tradicionalnim medijima, pečat, ćirilicu i donekle večernje novosti. Znači, za nacionalnu opoziciju ima jako malo praktično, ni malo prostora, oni mogu da dolaze u ćirilicu, ali tu postoji jedno nepisano pravilo koje vam niko nikad nije rekao, ali ga mi svi znamo, kao i oni dok su dolazili, a svi su dolazili, i onda su redom nacionalističke, sem Antonića, mislim da stvarno Antonić je jako dosledan da nikad nije gostovao, svi drugi pomena vredni
koje mi padaju na pamet, izvinjavam se ako sam nekoga zaboravio, su do nekog trenutka dolazili. Neki nikad nisu bili ni na ove druge dve televizije, neki su bili. To je težak izbor. Pošto imamo tog jednog čoveka koji je glavni, on tu diktira tempo, svi ti mediji su njegove senci, nikakva kritika tog čoveka nije moguća, bit ćete sahranjeni. Ono što se meni dogodilo zato što sam pisao njemu je isto ono što mi se desilo zato što sam 2006. još odvratnije pisao i govorio o Latinki Perović. Tako da, to je u nekom smislu nebitno. Vučić je uspešno marginalizovao jedinu opoziciju koja stvarno može da ga sruši s vlasti, to je nacionalistička. Ovaj sad litijum je opasan baš zato što je ujedinio i pod navodnicima teoretičare zavere, pošto je li vremena si naučilo da je gomila teorija zavere postala ne dokazana istina, nego zavera na kvadrat, tako da treba biti jako obazriv i ove koji misli da treba pobiti sve teoretičare zavere ujedinila i mnoge nacionaliste i građaniste, što si sam rekao na početku. Znači, imamo jedan element samo povređivanja, ali drugi element među tom nacionalističkom, kako vole sebe da zovu, putovođama, što jeste dobar izbor, oni jesu putovođe. Oni su se opredelili, odnosno ključni čovjek koga je nemoguće napadati, za jednu stramputicu moralističku. Ali ne mogu reći da je situacija ne ide u prilog, nema, kao što sam rekao, imamo tri politička pola, dva medijska, i tu je meni jako zanimljiv Nestorović. Mislim da su i neki drugi ljudi mogli da idu nekim sličnim putem, pa da postignu mnogo više. Onda to, decembarske izbore, zašto je to bila katastrofa srpskog nacionalizma? Zašto tih par nacionalističkih, ta četvorica, petorica, koji su se nacionalističkih vodećih intelektualaca, pa zašto nisu mogli da stanu pred svaku od tih stranaka na par mitinga? Prošle bi Dveri i gospođa zavetnica cenzus, bio bi drugačiji rezultat. To je politika. Pravite razne kompromise. Pojedete govna da bi negde stigli. Ja verujem da je Vučić morao da pojede usput ogromnu količinu različitih govana da bi bio tu gde je. Sad, ko hoće da bude moralista, može da bude začinski nacionalista kao Đorđe Vukadinović. Ima ih još. On je najklasičniji. Može da morališe do preksutra, da bude ikona Njegoša, Filohije, šta god je ovaj mučenik sve spojio u sebi. Ta tragedija da jedna smrt, odnosno dva ubistva, dva zločina, jedna u najelitnijoj školi gde su svi intravenozno priključeni na United Mediju i njene ispratke, da to ugrozi Vučića više od Kosova, to je meni potpuno ludilo. Ja mogu misliti da se tako ubistvo, šta bi govorili i radili, da se tako ubistvo desilo u Borči, gde je mnogo više ljudi, mada za drugu glavnom gledaju usamljeni, siromašni, stariji ljudi. To je ta neka paraveza koju ostvarujete lična. Ljudi su usamljeni na zapadnim društvima još više i ovde, i to je jedna od tajnih uspeha tog kanala. Tako da, situacija sa srpskim nacionalizmom je jako loša, ili, da ne kažem nacionalizmom, ta leč je toliko dobila ružne konotacije, od Latinke Perović, pa i pre toga od Radomira Konstantinovića, koji je ideolog. Latinka je samo operativac, sve dolazi pomena vredno, svo to zlo dolazi od Radomira Konstantinovića, i Biblija i autošovinizma i svega je knjiga Filozofija Palanke. Drugi su je tumačili, ili on, originalna Palanka Ivanjica, danas bi je verovatno nazvao Filozofija ili Filozofija Borče.
ove, iz njegove imaginacije. Mislim da je on donekle shvatio kolika je svinja i šta je napisao, pa je to zato zamotavao u te pseudofilozofske. Kažem jedno, pa kažem suprotno, pa se vrtim u krug, pa tako masturbiram još pola sata. Glumim Hegela bez elementarne rudske pristojnosti, da negde pomenjem ime čoveka, to jest Hegela, genija koga imitiram. Tako da mi danas, to je ono, ali to ne može da nas dovede do tog što si me ti pitao. Na sreću, nacije ne mogu da izvrše samoubistvo. Nema. Čak ni za domovinu, za dom spremni i protiv doma spremni i za dom nespremni, u svim zajedničkim naporima ne mogu da nas unište, samo će naš put biti boljan. I mene sve ovo ohrabruje. Od Aleksandre Prijović, od Južnog vetra, do gomila mladih ljudi, do ovih... Ne zaboravi koliko su ljudi pozitivno reagovali, naravno, na olimpijske medalje, ali je i dalje ovo ludilo koje malo dolazi do izražaja, ova metastaza autošovinizma koji se proširio iz tih laguma, ali ohrabruju me svi ti trendovi, naročito među mladim ljudima, da iako se to širi u jednom krugu, jeli, zahvaljujući nedeljniku Novoj SS i NDH1, mislim da naziremo nekako kraj tog širenja ili došli smo u situaciju da je ono samo ograničavajuće, i to je ono što me ohrabruje, i to je za očekivanje, jeli. Srbija je jedna divna zemlja, a ovi koji je mrze i koji mrze prvenstveno Srbe, jeli, mogu biti važan činilac naše sudbine, ali ne mogu uništiti ovu zemlju. Hvala ti mnogo, Ćiro, i da kažemo gledalcima gde mogu, rekli smo, Pešić i sinovi za knjigu. Pa knjigu je, to je mala izdavačka kuća, ona može da se naruči najlakše preko naše najveće izdavačko-distributarske kuće Lagune, ima još na par sajtova. Nažalost, jako je teško dereti na knjižara u zgradi SANU, ima knjižara u centru grada, knjižara u SKC-u, jako malo knjižara je dostupna i najjednostavnije je kupiti preko interneta. Ja se zahvaljujem gospođi Vesni Pešić, imamo dve Vesne Pešić, to nije ona koja je poznatija, to je divnoj ženi koja je izdala moju knjigu, i čak nije, ja sam skraćivao samo neka ponavljanja i nešto sam dopisivao i ostalo da bude jasnije, pošto sam ja obsesivan pa volim da se ponavljam, koja nije tražila nikakva druga skraćivanja, pa ta knjiga ima preko 480 strana. Hvala mnogo i za kolumne. Pa nemam, ja više pišem samo na svom blogu, nastavljam to da pišem, ide malo sporije. Jedan koji verujem da ću napisati sledeći o ideologiji Aleksandra Vučića, šta je to, jeli. Mada najslabije su mi se čitaju tekstovi i knjige o Vučiću, ta jedina koja se loše prodala je knjiga o Vučiću. Ljudi misle da sve znaju, da je to sve crno, uglavnom ti koji bi možda mogli da kupe da je crno ili opet da je belo. To je jedan ambivalentan, ali iz cele ove moje priče i ove emisije se vidi u osnovi pozitivan pogled na njegovoj ulogu u, moram 500. put reći, postkumanovskoj Srbiji. Hvala ti još jednom. Hvala puno na poziv. Hvala vam na pažnji, vi ste gledali intervju produkcije Balkan Info, prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.